Ćao stuberi, danas smo u novom challenge-u ruski rulet sa kuvanim i nekuvanim jajima. Pa da počnemo, pravilo ne morate da znate. Ko prvi, u stvari vam kažem, ko prvi slupa dva nekuvana jaja u glavu, izgubio je. Ha. Pravilo su sledeće, nema pipkanja. Kažeš, hoću ovaj brown, to ješ, uhvatiš i zup, od glavu. I ovde stavljamo ovi koji su kuvani. Pošto ja posle nekuvan sam. Ajmo, prva je jeca. O ne. Dula, ajde navijaš. Ovo ja se bojim. Luka, ajde navijaš. Nos. Znači, uhvatiš ovako i... Kuvano. Ooooo, idemo. Jo, ovo je bilo stava, bolje čovječe. Ako lupi, lupi od gore ili od... Vara, izgled, vara. Malo jače mora da pukneš. Vara, izgled. 1-0 za jeću. Ne tako! Mora da ga pustiš. Otlao, mora da ga pustiš. Ma boli. Nema da boli. Ovako, ovako jec možeš odakle. Pa mi ćemo sva jedna. Ajde. Ne, ti prijede to. Jeste moja glava. Pa ko zna to? Kako se talaj mi brzo završio. Ne šta, ajmo mi sva. Nećemo sve. Šta ću, da imam čvorovu na glavi. Šta sve? Ali samo dva stuberi. Nemoj bosanka, bosanka. Čekaj, čekaj. Nemoj bosanka. Bosa, bosanka. Je, co, je, co, je, co, je, co, je, co, je, co, bosanka, da on još jedan. Ne, ona je neku, on još jedan. Jasno. Milja nije razglavala, ovo je bila. Kako nisam bila? Milja nije bila. Ko je taj? Nije, brate, tvrdo, ono, pameni. Lupi ga glavu. Ne, pusti mi od lupa glavu. Znači, jece pobedla u stvari. Pasa, pesma, da bori mi glava. Ne može se razbiti, da je... Da ja sam od moje glave. Je, ooooo! Lilja je izgubila. Lilja izgubila si i čitala si! Cheater, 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 cheater. Čemu je fazon? Ja nisam mogla da ga razbijem. Fazon je to da treba biti bosanac. Biće vlada iz nekoliz grada. Aha, znači... Stuberi, odjava, challenge koji grad trajao kratko, ali ti je... Čukuj, cheater! Kokoška, ljudi. Pobednik je djeca, a mi se vidimo u narodnom challenge-u. Ćao! Ćao! Stupid.